S obzirom da je u poslednjih, naročito godinu dana, se dešavaju velike promene na našoj domaćoj sceni, pojavljaju se novi bendovi, ono što nas raduje, sve ljudi koji pokušavaju da vrate u ovoj zemlji neki zvuk koji je možda u jednom prethodnom periodu bio zaboravljen. Mi vam danas predstavljamo duet koji se zove Fen X. Dakle, nije Fenix, nego je Fen X. Fenix koga sačinjavaju Đani i Charlie. Dobro dan, dobrodošli. Hvala. Ja sam rekao novi vetrovi duvaju, a u stvari to je simbolika vašeg imena. Tako je, zapravo Fen X, ne znam koliko ljudi to znaju i koliko im je to poznato, fenovi su vetrovi, tajanstveni, mistični vetrovi koji kada duvaju, ljudi se vrlo čudno ponašaju. Ovo bi trebalo da bude najmističniji, najtajanstveniji od svih tih vetrova, ovo je Fen X. A zašto da kažemo najmističniji, najtajanstveniji, kada je vaša muzika vrlo, da kažem, jasna, s obzirom da nije opterećena ničim komplikovanim, naprotiv, ona, rekao sam, već vraća neki zvuk vremena koje je, nažalost, ostalo za nama pre nekih deseta godina? Pa recimo, neka bude to nekakav kontrast našoj muzici. Dobro, vi ste duet, sami radite muziku, tako, kako ste se podelili, ko beše kompozitor? Dejan komponuje, ja pevam. Ali vas dvojica ste, ono, srž benda, tako, da, u suštini. Da. Mi smo benda, ako to može se nazove bend, pre bi to bio neki duo, a ostali muzičari su tu da nam pomognu u realizaciji projekta, bilo da je u pitanju studijski snimak ili snimanje neke ploče koje bi trebalo da usledi, bilo da su u pitanju koncertni nastupi. Moramo da spomenemo, ja sam malo pred ovaj razgovor čuo od vas da se tu angažovi čovek koga ja inače jako cenim kao muzičar i kao kompozitora. Takođe. Srđan Jul. Jeste, Srđan je odsvirao tu akustičnu gitaru i producirao je ovu pesmu koju smo sada uradili na spotu. Dao je sve od sebe zaista i Srđan je izuzetan i muzičar i čovek. Uostalom, oni koji su u ovom poslu to znaju. Dobro, sada vi idete onim oprobanim receptom, u stvari možda nekako je najlogičnije reći... Ne idemo. Ne idemo oprobanim receptom, upravo ono što je u ovom trenutku karakteristično za nas, to je da smo počeli neku karijeru, ako tako to mogu da nazovem, pesmom koja je ljubavna balada, dakle lagana stvar, bez obzira što imamo naravno i brže pesme, što je potpuno atipično. A nešto što je još manje karakteristično, ne samo za našu scenu, nego i u svetskim okvirima, to je da, eto, napravili smo spot u kome se mi uopšte likom ne pojavljujemo. Nema nas. Malo si me pretekao, nisam mislio u tom smislu da ste krenuli opravljenim receptom, krenuli ste receptom jednostavno jednim drugim, dakle, izbacujete najprije jednu pesmu, pa onda naravno za njom usleđuje materijal. Ja to namjerno govorim da je ovo stvar koju ćemo čuti posle ovog razgovora, to je za sada vaša prva pesma koja je gotova, snimljena u studiju i urađen spot za nju. Tako je, to će ići. A ostatak je znači ono sve što će kasnije da doći. Slažem se s tobom. E, onda sada dolazimo konkretno do ove pesme, znači početak je zaista u tom smislu jeste možda atipičan što se pojavljujete sa jednom sentiš stvari i sa spotom koji je dobro, ipak na neki način kod nas zaista nije praksa da se takvi spotovi rade, to smo videli. Ne, ovo je prvi slučaj da je takav spot napravljen kod nas. Da bude potpuno samo sa rečima. Tako je, samo reči i u delu gde je solo na akustičnoj gitari pojavljuje se neka silueta, neki opet tajanstveni mistični devojki. Eto, to bi bilo to. Pa ne, odakle ta mistika i šta, mislim da to proizilazi pre svega iz same pesme. Mislim da će vaši gledaoci moći i sad i sami da se uvere o čemu se u stvari tu radi. Verovatno je to neka mistika i neka lepota koja dolazi iznutra. Mi ćemo čuti ovu jednu pesmu, ali mene interesuje ostatak materijala, naravno to danas nećemo sve čuti, ali da nam predstavite osim da čite ove ljubavne balade koje će biti kao vaš prvenac, kako će izgledati ostali, kako ste zamislili ostali materijal? Tako da verovatno ne možeš da od tih nekih dana kada si, ne znam, imao 18 ili kada si imao 20 godina i kada je muzika bila sve u ovom gradu, kada se sviralo i u klubovima i na koncertima i kada je pop, rock bio vrlo aktuelan i slušan, mnogo više nego danas, od toga se pobeći ne može. To je definitivno i mislim da je to dobro, mada kod nas
ima uticaja i etno muzike, ima uticaja i američke muzike, i engleske muzike i svega, ali ono što bi bila neka crvena linija koja se provlači kroz ceo materijal, mislim da se vraćamo nečemu što se zove pesma, a toga jako ima malo, pogotovo u ovom trenutku. Pesma u smislu harmonija, u smislu melodija, u smislu ritam, u smislu tekst, ideja i poruka. I da to sve funkcioniše vrlo jasno i vrlo precizno. I da je direktno upućeno ljudima. Mi možemo samo da vam poželimo puno sreće ovdje, da vam prva stvar prođe dobro, a naravno i sve ono što dolazi za njom, dakle čitav materijal koji je u pripremi i koji će jednog dana da ugleda sve to znanje, što bi se reklo. Evo sad u nekoliko reči samo najavite vi ovu pesmu koju ćemo da čujemo. Čije pesma je pesma? Pesma je napisao Dejan. Otpevao Charlie. Ja sam je otpevao. Pesma se zove Ljubav traje dugo. Volio vas, Feniks.